Ne znam, da li možemo ovakvu Europu? Moramo riješiti to pitanje s himnom. Himna. Bez himne ne možemo mrnuti. E, sekula, seknulo te. E, sekula, što nas prepoloviš, dok ti sad tamo negdje stikove. Ne treba muzika, nemoj muziku, nemoj muziku, nema više muzike. Idemo u Europu. Moramo ozbiljnu kompoziciju da napravimo. E, sekula, što nas seknu, prepoloviš. Ono neki ubaciš u te tvoje stihove. Pola naroda, tako mi se malo stoji. Kad svira himna, udubi se u koči. Ne mrda, ne trepće, neki stave ruku na srce, neki na stomak. Možda ima neki problem, nešto mi je jasno. A polovina je odmara, odsutna je, nema je, spava, boli je k. A ljudi se svađa, se psuje. E, sekula, e, što nas ojknu, što nas prepolovi. Ovi poslanice ne znaju u čemu je stvar. Ja sam tu to izučavao, nije sam sanjao. Nije ovo pitanje kritično zbog sekule. Ne, ne, razgovarao sam sa stručnjacima iz oblasti muzike. Istraživao sam. Oni su najbolji, najpoznatiji. Kažu, oni to kažu, ova himna nije himna. Muzički. Ona mora da bude moderna, ona ima samo, ona samo ima dva i pol tona. Samo je fino upakovana. Kao ono kada mu upakuje neko lozu, šećerušu, pa ono fino pakla i poslije te boli glava. Jel piš? Znate li, da dobar buslar može da dogura i do 5 tonova. Tiruru, tiruru, tarara, tiruru, tiriri, tirirari, tururare, tarare, gusle moje, tarara, tururu, od ja. Treba nam komandan! Treba nam kompozitor. Imam ja ideju. Mogu bi Figaro oživiti. Da nas ispriše. Da ne primu pravu himnu. Figaro! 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 Figaro tu! Figaro tu! Figaro tamo, Figaro onamo. Protest tu, štrajglaju ovdje. Parada ponosa ne lazi. Figaro, Figaro, Figaro. Figaro. Poslani tu, poslani tamo, poslani gramo. Poslanici, lekte. Lete visoko, lete i nisko padne. Brda, ona, ona, nam. To mi liči na nešto. Ne, ne može biti.
Figaro nema dovoljnu visinu. U Italiji ne može, a nema ni dužinu, nema dovoljnu dužinu. Nema. Možda bi moglo Labudovo jezero. Evo što je divno, Labudovo jezero, a Labud bijeli. Plovi mirno jezero, talasa. Labudovo jezero. Ne možemo nikud. Ja ću da se osvarim samo na ovu moju. Ovu moju. Bez muzike. Ima dana. Može da dostane kako hoćete. Kada ne znam šta da radim. Bog ljubavi. Što mi stvara bol, vratite mi gore more, vratite mi život.